Stazom modernizma od svinge, razgovora pesnika i devojke, pelikana i Dalile, do para, danas su prošli Aranđelovčani gosti grada pod Bukuljom uživajući u priči o umetnicima koji su skulpturu u venčačkom mermeru uradili i ostavili u gradu pod Bukuljom, čime je Aranđelovac dobio jedinstvenu zbirku skulptura na otvorenom. Ovo stručno vođenje, koje je privuklo veliku pažnju pre svega turista, organizovao je Narodni muzej u okviru Sretenskih svečanosti. Na naše veliko zadovoljstvo moram da kažem da je veliki broj posetilaca došao sa strane i koristim priliku da se zahvalim Nenadu Blagojeviću, čovek koji vodi portal Priče sa dušom, koji je zaista čitan u našoj zemlji i naš članak, odnosno naša aktivnost koja je vezana za Sretenske svečanosti kada je u pitanju slobodan ulaz u Pećinu Risovaču, spomenički kompleks Orašac i Narodni muzej. I ono što je najviše izazvalo pažnje jeste upravo ovo stručno vođenje koje će naša koleginica Tanja Vićentić raditi u parku i nešto na čemu ona radila prethodnih godinu dana jeste upravo da na najbolji mogući način prezentujemo vredno i značajno kulturno nasleđe koje naš park Bukovičke banje ima. Hteo bih da iskoristim priliku da se zahvalim svima onima koji su nam pomogli ovu našu aktivnost, pre svega javno komunalno preduzeću Zelenilo, tu su momci iz kafeja Milord, tu je i kompanija Vanilica, gde će posetioci kojih ima zaista u velikom broju i juče i danas imati prilike da osete nekako duh ovog našeg parka i da upoznaju se sa svim onim značajnim i vrednim stvarima koje naš park ima. Juče je bilo više od 80 ljudi, evo i sada zaista ljudi još uvek pristižu i veliki je broj. Da li postoji šansa da ovo zaista postane prava turistička atrakcija grada pod Bukuljom? Kako da ne, pa interesovanje ljudi je zaista veliko i ovo je jedna priča koja nedostaje, ne samo Aranđelovcu, naši Aranđelovčani su dosta i upoznati sa ovim našim vrednostima, već ljudima sa strane koji su zaista oduševljeni šta sve to Aranđelovac ima da ponudi. Mi ćemo zajedno raditi sa drugim ustanovama, institucijama kada je u pitanju park Bukovičke banje na promociji skulptura, na promociju njihovim vrednostima i nadam se da će ovo zaživeti. Kao što vidite, postoji veliko interesovanje. Stazom modernizma kroz parka Bukovičke banje i jedinstvenu zbirku skulptura na otvorenom, posetioce parka provela je viši kustos Narodnog muzeja Tanja Vićentić. Skulpture u parku predstavljaju tu jedinstvenu kolekciju, muzejsku kolekciju koju čine 78 skulptura, vrhunskih umetničkih dela. Samo 3 skulpture ne pripadaju tom vremenskom periodu, od 60. godina kada je započeo simpozijum skulpture Beli venčac na kojem je 75 skulptura nastalo. O istoriji Bukovičke banje do sada se govorilo. Smatrali smo da je neophodno posvetiti pažnju ovoj zbirci skulptura, odnosno interpretaciji na što nekako jednostavniji način, da bismo upoznali naše sugrađane ne samo sa istorijatom ove zbirke, nego da bismo nekako uspeli da neke te sadržaje, umetničke ideje negde približimo našim Aranđelovčanima i u ovom posebnom specijalnom vođenju turistima koji su posetili naš grad. Koliko su se menjale same teme na koje su umetnici radili, odnosno same skulpture, sa druge strane koliko je bitan položaj neke skulpture u parku Bukovičke banje i na koji način se on određivao? Da, to je izuzetno važno. Pa evo, upravo smo nazvali to stazom modernizma. Znači, umetnost je do kraja 19. veka bila tradicionalna. To bi značilo da je svaki umetnik se trudio da podražava sve ono iz prirode u okviru zakona prirode. Međutim, šta je modernizam uradio, tako da kažemo, on je umetnost odvojio od prirode. Tako da su ustanovljeni zakoni umetnički koji podrazumevaju istraživanja, ispitivanja, gde sada materijal sam po sebi poseban entitet. Znači, materijal sada funkcioniše kao sam po sebi, znači egzistira bez toga da bude sredstvo da se postigne nešto iz prirode, da se izimitira. Tako da je poseban naglasak na materijalu, posebno na kamenu. Svi ovi umetnici koji su ostavili modernistička dela, u ovoj zbirci, a inače selektovali smo ta dela koja se uklapaju u tu priču. To su antologijska dela i umetnici koji su prepoznati na međunarodnoj sceni, većina
ovih umetnika ima dela, dakle sopstvena dela koja se nalaze u najznačajnijim kolekcijama sveta. Oni su dobijali najprestižnije nagrade, znači za svoga života. Pojedini su dobili sve nagrade koje postoje za života, što znači da su doživali potpuno priznanje, dakle svog stvaralačkog rada upravo u sopstvenom zenitu, tako da kažemo umetničkom. I ono što je dakle posebno zanimljivo, da je svaki umetnik u konceptu, dakle simpozijuma skulpture Beli venčac, određivao mesto gde će biti njegova skulptura. To su za pojedina dela ključne dakle stvari, posebno recimo za par umetnika koji nekako i sam prostor, ambijent u kome je skulptura dakle postavljena je sastavni deo skulpture. Znači mi svako ovo umetničko delo i svaku skulpturu ne možemo posmatrati kao samostalni objekat. Ove skulpture su integralni deo ambijenta u kome se nalaze. Kakvi su bili komentari i da li je bilo iznenađenje kod Aranđelovčana upravo za neke skulpture da dosta toga nisu znali? Da, juče je onaj događaj, dakle prvo stručno vođenje koje se dogodilo juče, potvrdio da ljudi zaista imaju interesovanje, da im samo treba dati odgovarajuće sadržaje, jer onoliki broj ljudi juče jako koji su pratili od prve do poslednje tačke, sve pokazuje da su ljudi zainteresovani za ovakve sadržaje. Moram priznati da su mi ljudi prilazili da su zaista bili oduševljeni celom tom pričom, upravo zato što su mnoge stvari na ovom vođenju juče saznali. Tako da ja smatram da ovih sadržaja treba da bude još više i da je Narodni muzej upravo ovim potezom pokazao da ima i tu, osim uloge koju muzej ima da sačuva kulturno nasleđe, mi se moramo boriti za to da i ta edukativna uloga muzeja bude često zastupljena. O utiscima nakon same ture kroz park Bukovičke banje razgovaramo i sa našom sugrađankom Snežanom Lazarević. Kakvi su utisci posle ove ture i posle celog upravo upoznavanja sa skulpturama Tanje Vićentić? Pa ja godinama pratim rad muzeja u Aranđelovcu i smatram da je to daleko najbolja institucija koju mi imamo u Aranđelovcu i odakle kreću svi ovakvi dobri i pozitivne stvari koje se, evo hvala Bogu, ove godine za ovaj praznik Sretenja bilo je dosta lepih događaja u Aranđelovcu, a posebno sam srećna što sam imala prilike da ovo vidim zato što su ovo skulpture pod kojih sam ja odrasla i da kažem, eto, prosto čovjek ih nekako shvata kao i zdravo za gotovo i kao deo nekog svog života. I presrećna sam što danas nakon Tanjinog izlaganja sam shvatila da su apsolutno uspeli u onome što su hteli, a to je da umetnost, da modernizam sam približi umetnost radnom narodu, to jest običnom čovjeku kao što sam ja, na primjer. Znači da, zato što ne podnosim taj elitizam i drago mi je da u mom gradu su živeli ljudi kao osnivači smotre Mermer i zvuci i ljudi koji su učestvovali u stvaranju ove cele smotre, koji isto misle kao i ja, iako se nikad možda mi nismo se upoznali, nismo se u vremenu sreli, različitih smo godina, ali su bili prosto antielitisti, ja sam s tim prosto oduševljena. Ovakva tura kroz park, kada imamo nekog ko će zaista da nam dočara kako skulpture, tako i vajare koji su stvarali i koje donekle možemo i da zamislimo kako rade upravo ovde u parku pod Bukuljom, donosi i poseban doživljaj parka i za nas Aranđelovčane. Tako je. Mislim, mi imamo prilike, imamo tu sreću, čast i zadovoljstvo da to posebno kažem, da živimo u Šumadiji i u gradu Aranđelovcu u kome smo imali prilike da gledamo kako se te skulpture stvaraju. Možda ne konkretno ovih umetnika o kojima smo danas imali prilike da čujemo, ali i svih ostalih. Pa tako nekako smo to počeli da shvatimo zdravo za gotovo, ali presrećna sam, zaista sam preponosna. Mislim, imala sam prilike Tanju da slušam u muzeju kada predstavlja neke druge izložbe, ali ovo je, kako da kažem, više od umetnosti. Nešto kako da kažem, srce, duše našeg grada. U stvari park je centar grada. Znači, nalazimo se u centru grada i slušamo nešto što je najvažnije i najbitnije, nešto što nas određuje na kraju kraja. I Dejan iz Smedereva prisustvovao je ovoj svojevrsnoj šetnji kroz park Bukovičke banje, odnosno kroz zbirku skulptura na otvorenom. Vaši utisci nakon šetnje? Pa mi smo došli ovde porodično, informirali smo se da ima ovakav neki događaj
iskoristili smo ovaj praznik, bili do Risovače i došli ovde na vreme, tako da baš me je iznenadilo, dosta ljudi je bilo. Praktično prvi put smo ovde u parku i ovo detaljno objašnjavanje i priča o modernizmu i o skulpturama jako je prijala svima nama. Na ovaj način, kada se detaljno upoznamo i kada nas zaista stručni ljudi provedu kroz to neko kulturno nasleđe, zaista postajemo svesni šta mi to zaista u Srbiji imamo. Pa da, mi nismo ni svesni koje blago mi imamo i koje je to značaj za našu umetnost, tako da ovo je samo neki početak. Mi ćemo svakako da za svaku skulpturu i za svakog umetnika detaljnije da se upoznamo što preko interneta i preko nekih brošura koje su nam sada rekli da možemo da su nam dostupne. Smederevo svakako ima svoje turističke atrakcije. Da li mislite da ovo treba da bude jedna od turističkih atrakcija Aranđelovca? Da, svakako. Da, svakako, jako lepo i lep dan i sve se uklopilo da bude prijatno i posetiocima i domaćima iz Aranđelovca. Gospođa Ljiljana iz Obrenovca, kako nam je rekla, danas je u gradu pod Bukuljom upravo zbog ove šetnje. Kažite nam vaše utiske nakon. Tako je, specijalno smo ćerka i ja došle. Fascinirane smo. Kustor je odlična. Tako je detaljno, podrobno sve objasnila, mada smo mi već upoznate sa istorijom, ali oni koji nisu mogu da odu odavde sa